dobio novog Audija. Novi Audi u garaži, štedimo za poni. Koje boje Lambo, može žuti, ok. Frajeru, idemo. Ovo izgleda kao neki mali drift. Da je moj PUG-ot. Ovo će biti neki uski driftovi. Op. Jel se to računa kod drift? Ovaj prvi je pretežak. Gledaj, po 90 ga moram. Užas. Pazi ovo. A ono, zid mi je malo pomogao. Evo ga. To je bio dobar drift. Fuck shit. Ne. Ovi zadnji sam tako zeznuo da to nije normalno. Dobar. Uhu. 8000 frajeru. Ok. Gle. Ja znam da sam ja drifter i sve to. Damn. Fuck ne. Zeznao sam opet ovaj zadnji. Lik, imam oči da mogu dosta dobre driftove napraviti na ovoj tu stazu. Zato ne odustajem. Nikada. Ok, idemo negdje drugdje, idemo... Indija. Bruh. Ajmo, mogu ja ovo. Easy shit. Ok. Dobar. Nice. Evo sad idem brže. Naravno da se zeznu odmah, naravno. Na ovoj ću se baš zaletit ko da bilo. Nice, može se. Ok, sad znam kako, pazi ovo. Nice. Easy shit. Damn, koji sam ja drifter.